Mjesec dana kasnije, u avgustu 1995. Milošević je i definitivno digao ruke od Krajine. Pala je za svega 4 dana u operaciji Oluja hrvatske vojske. Nepregledne kolone izbjeglice iz krajiških gradića slivale su se danima u Srbiju. Ako su izbjegle krajišnike svi zaboravili, Arkanov deo jedinice nije. U istočnoj Slavoniji Arkan se bogatio na švercu deficitarnih roba, pretvorivši to područje u svoju privatnu državu. Sredinom 1995. policija u Srbiji je hapsila izbjeglice i slala ih u Arkanovu bazu u Erdutu. Kad se posjetim, muka mi je. Policija nas pohvatala sve što smo bili u prihvatnom centru i potrpala nas u autobuse. Veoma suluda odluka i ljudi su praktično kidnapovani, praktično su otimani. Kad smo stigli, nisam ni znao gdje idem. Kad smo stigli u Erdut, kroz prozor su virile glave, ošišane, dok su nas tamo postavljali u taj stroj. Kad smo sve predali dokumente i sve poskidali su satove, lančiće, ama sve živo, niko ništa nije mogao da ima više kod sebe, ništa je živo. Policija ih je sprovodila policiji Republike Srpske Krajine, a oni su ih raspoređivali po tim redutnim centrima. Jedan od tih centara je bio i naš u Erdutu. Prema njima se postupalo maksimalno korektno. Tu su ljudi bili kažnjavani da su morali da laju kao psi. Bile su kućice kao za pse napravljene. I tu su ljudi bili svezani sa lancima. I oni su morali da laju kao psi. Čak je bilo i, pravo mogu reći, bilo je pucanje čovjeku u nogu. Isto zahvaljujući što sam nasmio, pa bilo tuče između njih samih i tako su njega sredili, da ne kažem. Arkan nam je rekao, obratio se i rekao nam, slušaj, kaže, ovamo. Mi smo svi slušali. Hoće li neko da mi puši? Sa tim rečima nam je obratio se gospodin Arkan. Mi smo svi stajali. Niko ne smije ništa da pisne, ni riječ jednu da prozbori. I šta im je radio? Uhvatio ih je u jednom selu kod Sombora. Za jednog sam siguran, zvali su ga Ćora, a za drugog nisam siguran kako se zvao već. Nebitno. Obojica su preživjeli katastrofu kaznu. Jeste, brate, zvali su me poslije da ih vidim. Jedan je bio upucan u nogu, a drugi je bio u kućici za pse. Za pse? I zvali su me kao da fino ide vidi onog svog tamo. Ja sam došao, pogledao sam ga u kućici, jednako vezanog, samo sam ga nisam mu ništa rekao. Šta mu kažem? A to je trebalo, kao narednik je trebao da sprovede kaznu, međutim ja nisam teo ništa. Nijedan moj vojnik nije završio ni na Jarbolu, niti bilo gde. Tako da, što se tiče toga, nisam bio za to. Ali jeste, dešavalo se da ljudi, to je stvarno idiotski da tako nešto uradiš. To i prvo ne bi imao opravdanje, ni ja sam to da uradim, a ne da mi neko to uradi. Hoćeš da bežiš, ostavi pušku, sve, to i neće ti niko tražiti, manje više. Je li tako? Ali ne možda nosiš oružje. Tako da bilo je s vremena na vreme, ali kažemo ti, opet Arkan je bio toliko priseban i ovaj nije hteo da sprovede to stvarno u streljanje. A bilo je situacija da je bilo predloga za streljanje. Stvarno, jesi prisustvovao da? Nisu usvojili. Za koga? Za šta je bio slučaj? Pa nije usvojio tipa, to, brate, bilo je dvojice ili trojice pobili isto bili. Međutim, Arkan je rekao da se streljaju, međutim, tu se protivio Legija. Tako da on nikad nije usvojio. Legija je bilo glupo kao Legija. Pa nije, Legija je bio šmeker, znači on to nikad ne bilo. Legija, znači, Legija će uzme pušku, a te rokne sa onim kundakom, brate, ja te patosira na mjesto, ali nikad to ne bi uradio, da te strelja ili glupo. Legija je baš bio što se tiče toga šmeker. I to, znači, tako da nije nikad sproveden. Ne znam, stvarno, znači, nema šanse, ne znam i da je bilo, ne znam ko bi to izveo. Ne možda i, ko bi to izveo, brate? Razumeš? Da, evo, tipa da je, što nije, ali evo, tipa dođe Arkan i kaže, dobro, streljanje. Ko će to da izvrši? Neće niko, brate. Zato što svi poznajemo tu. Svi smo, znači, saborci. Ko će to da izvede?
Zato nije, možda zbog toga nije nikad ni došlo do toga. Razumiješ? Neko bi morao po naređenju, a taj bi mogao da odbije naređenja.